I veliki pozdrav svi ljudi, dobrodošli na klip. Idemo do vrha Mount Chilija, da znači probat ćemo se popnemo. Pa eto, trebalo bi moći, ja da sam već malo krenuo, ali nije ovo ništa, tako da ono, uživajte. Znam je bolje ovako, ali hajde, probat ćemo. Ovo mi je prvi put da se penjem, da znate ljudi. Eto. Ovo bilo, ono, ti to znam šta, znam šta. To je svoj ovako čudo jarane. Šta je ovo? Ne, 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 ne. Vidite koji sam bot. Nema sam njeg uništio. Nisam dobro. Ej, jebi ga sad. Ima ovdje put, tako da. Sad ćemo ovdje staviti. Ne, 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 ne. To je mačko. Laganica, ljudi, ostavite svi like na ovaj klip. Probam jedno 100 like. A bukvalno ću ja da skrijem i ovdje. Evo već mi počeo da šlajfuje, tako da ono, teško ćemo moći se popnemo do vrha. Ja mislim da je isto ovaj put, jer tražio sam da nađem ovo jedini put koji sam vidio. A lahko s ovim, brate, imao. Sam da im je ovo to, ako budem uspio i s ovim doći kamionec, kak se već zove. Ovo nešto ko provod, brate. Nije veda kakva guma, nije. Ako budem s ovim se potpuno uzet ću na neki mali auto probat sa njim. Aj, vidi brda, brate. Ovo je najgore brda, ja sam to gledao. I neki youtuber snimao uspio popet. Nego, mnogo je težak ovaj put ovdje, pogotovo ovdje mi preskoči svaki put, sad idemo sa one tamo strane, da mi ne preskoči. Jebote, ova mačka na glavu. Evo vidite. Kako god ja, mene će ovo odnije dole. Ja mislim da mi ova vam strana neće. Jeste, vidite ljudi, pogodio sam, sad vidite desno, pratite moj put jer ja nisam nikad išao ovdje. Sve ti ono ljudi misle, ide, ide, a nikad. Evo, već sam napola možda, nemam pojma. Čekaj. Ja evo, gotovo sam do vrha došao. Ne mogu vjerovat da ovo govno uspjelo se popne, koliko se ga put dole zazbio, vrat, ja sam mislio ne izađu. Ovo ima još dobro sitnica. Ima i veći brda, ovo je nešto, vrate, jer se sad uče penio. Miša, ja vam neko luka. Ovo ga ima mačka, mjesto mačka njeg, pametno, brate. Evo ga, mogu čile. Nisam dobro, nisam dobro, brate. Ajde probamo ovdje, evo, ima neki put. Dobro sam, evo. Uspio sam ljudi, znači, popeo sam se na Mount Chiliad, evo, znači, bože, tu ćemo jedan selfie da opućimo. Prošli, direkt, znači, save, yes, idemo još,
Nemamo još ovdje. Kada imamo, ajde idemo još jedno ovdje. I sad ćemo skočiti spado brana. Znači uspio sam da se popnem ljudi. Ako ste se vi mogu popjeti, pišite u komentare. Jer mnogo je teško da se ovo dojete do vrha. Onaj ko nije probao, on će misliti, a ovo je lako, brate, nemaš ponovno vodi, brate, mnogo teško, znači. Ja sam prošao dosta misija, tako da. Idemo, spada bravo, dole ovdje, neću pa ću upaći, treba. Uzimamo padobran i skače. E, znam se da mi se ne otvori padobran. Jupim i letim. Stani bre! Crkao sam kokoš. Ako je želite tako te kokoške, hvala se. Eto ljudi, znači, to bi bilo to od ovog klipa. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. I pišite u komentare šta da snimam. Znači ono GTA 5, da vam sviđa da prelazi misija ili opet to nešto da radim ovako. Mislim što se vama sviđa, mi pišite u komentare.